svakih sat vremena za santimetar i po raste vodostaj ovde u Bezdanu. U ovom trenutku smo na 715 santimetara. Očekuje se da će u četvrtak biti 740 santimetara prema prognozama Hidrometeorološkog zavoda, što je najviši vodostaj u poslednjih 50-ak godina. Za vikend se očekuje u Novom Sadu negde oko 640 do 650 santimetara. Mi smo preduzeli sve mere zaštite, tako da u ovom trenutku smo obuhvatili vanrednim merama odbrane od poplave oko 95 km odbranbenih linija, što na Dunavu, što na kanalu Dunav-Tisa-Dunav, a negde na oko 3 puta većoj dužini, dakle na preko 250 km, imamo redovnu odbranu od poplava, to je na Dunavu, delu Tise i delu kanala Titela. Mi ćemo na pokrajinskoj vladi sutra odobriti dodatnih 18 miliona dinara, što za odbranu, što za saniranje posledica koje su nastale na nebranjenim područjima, pre svega u opštini Beočin, a ovde u ovom trenutku se blokira Dunav da ne bi provalio kroz prevodnicu i da ne bi preko kanala Tisa Dunav naneo veću štetu praktično duž celog toka ovoga kanala. Ovaj kanal je inače istorijski kuriozitet, što je u normalnim okolnostima i u buduće treba koristiti i u turističke svrhe. Ovo je prvo mesto na svetu gde je korišteno podvodno betoniranje, ali vidimo da iako je to izuzetno stari objekat, da je on izuzetno funkcionalan i da ćemo uspeti da odbranimo i kanal Dunav-Tisa-Dunav.